Dobrodošlicu želim našim dragim gostima iz Fondacije Dajana i predstavnicima Starog grada. Hvala im što su se setili da obiđu naše mesto, jer ova njihova poseta mnogo znači za ovu decu. Topla reč i ovaj zagrljaj, to nema cene u današnjem vremenu. Nadamo se u neka bolja vremena i nadamo se da ćemo ih u nekim lepšim vremenima ugostiti na način kakvi zaslužuju.